Smejali su se mnogi bivšem predsjedniku Tomislavu Nikoliću kada se pre 7 godina žalio da bi i on komentarisao na društvenim mrežama, ali da ne može da dobije vezu i da se uključi i da nešto kaže. Ali on je samo bio vizionar i još tada otkrio nešto što smo mi saznali da postoji tek sad. To je Space, mesto za debate na Twitteru. Tu priča svako sa svakim, to su sa bivšim predsjednicima svi na ti, tu i ministri svraćaju da kažu koju. I referendum je bio tema. Ali dijalog je očigledno na svim drugim mestima postao nemoguć. Znao je Toma da dolaze žuti ljudi, znao je za Space, a do novog proročanstva o dijalogu u paralelnom svetu Dina Cepenjar. Od trgova na kojima su se donosile važne državne odluke i odigravale javne rasprave preko parlamenta do Twittera. Trajalo je više od 2000 godina, a čini se da smo opet na početku. Prava se traže na ulicama, a u parlamentu nema rasprave. I tako se rodio Space. Potpuno različito ponašanje videli smo kada ljudi izađu na ulicu, dakle trg, agora, tradicionalno mesto koje ovde s prezirom nazivaju ulica, a u stvari je prvo mesto na kome se javnost oglašava i mesto na kome ona i ističe svoj zahtev. Ja sam slučajno, listajući po Twitteru, video da postoji taj neki prostor, kako se to zove, ili space, i onda sam ušao da vidim o čemu se radi i shvatio da ima nešto, 1100, 1200 ljudi. To meni izgleda kao nekad pre 20-30 godina tribine što su bile. Da, ova zgrada ovde, ispred koje stojimo, radi svoj posao. Da tu ima debate kao što je moralo biti, a nema mesta pozvanijeg za društvenu debatu od Skupštine, od državnog parlamenta. I da ovi mediji, veliki, nacionalni, s nacionalnom frekvencijom, javni servisi, ali i ostali, rade svoj posao, bilo bi spejsova, naravno, kao što ih ima svuda, ali ne bi imali ovaj značaj. Space je Twitter opcija nalik Zoom sastancima. Postoji moderator. Teme su aktuelnosti, referendum, protesti i EPS. Sve ono što bi trebalo da bude na javnom servisu ili u parlamentu, istisnuto je u virtuelnu realnost. Pojavio se taj Space u jeku svih ovih dešavanja, ovih proteklih nekoliko nedelja i nekako sam osetio potrebu da bi mogao da iskoristim ta svoja znanja, pre svega novinarska koja imam, a kasnije i pravna, da nekako povežem ljude. Što se moderiranja tiče, on je na amaterskom nivou, jer ja nisam novinar. Svakako bi kvalitet dobio viši stepenik ukoliko bi debate vodili profesionalni novinari. Prednost Space-a je što je prvi znao za probleme u EPS-u. Mana Space-a je što ne stiže do većeg broja građana, pa informacija brzo bude pregažena nekom novom. Kako navodi moderator Gunjić, Dragoslav Ljubičić iz EPS-a, nedeljama je ukazivao na problem u toj firmi na Space-u. Pored toga, problem može biti, ali i ne mora, ispred vas nije sagovornik nego ekran, a iza nika može da stoji bilo ko. Veza lako pukne, persiranja nema, a uvrede su dozvoljene. Meni je to apsolutno zadovoljavajuće i ništa mi ne smeta. Dakle, smeta mi veza, smeta mi tehnologija, smeta mi to što se stalno prekida i ispada. Ljudi koji ulaze i traže reč, vi ne znate zapravo kome se radi, jako je teško iskontrolisati tu situaciju. I morate da budete vrlo smireni, vrlo fokusirani i da pronađete relevantnog sagovornika, da uradite to na pravi način, da vodite računa o vremenu. Neki od učesnika Space-a misle da nisu samo tehnički nedostaci problem. Vlast ni taj prostor ne ostavlja bez upliva. Tako se posle odlaska sa Twittera poslanik SNS Vladimir Đukanović vratio da polemiše o referendumu. O tom povratku razgovaralo se i sutradan. Vučić za sve vrste politike ima nekog svog predstavnika. I bazično ta stranka ima svoju politiku. Juče smo čuli da nema ideologiju, ali ima politiku, ima svoje interese. Prostori na Twitteru su u stvari neka vrsta kamuflaže i zavaravanja građana da postoji neki pluralizam i mogućnost različitog mišljenja. To ne postoji u Srbiji, tako da je to getoizacija. Te debate mogu da traju satima, za razliku od ograničenog vremena u parlamentu. I opozicija i vlast mogu da polemišu, što u parlamentu nije slučaj. Veza može da pukne, da, ali nema čupanja kablova i gašenja mikrofona neistomišljenika. Davanje toliko uopšte njima prilike da se obraćaju pored silnog ovog obraćanja, a oni su počeli nešto u zadnjih desetak dana, koliko sam video, da se uključuju u Space-ove da pričaju, mislim da nema potrebe.
Na javnom servisu videli smo blokade autoputeva, oskudno prikazane. Paralelno sa N1 i Space je imao svoj prenos. Najupečatljiviji deo su bili prenosi tih blokada, gde smo mi, jedna mala redakcija koju sam ja uz pomoć prijatelja, poznanika koji su mi pomagali, ljudi, slušaoce, reportera, napravili smo dakle prenos kompletne blokade na nivou čitave Srbije, boga mi, dve subote za redom. Može li Twitter Space da zameni polemiku na klasičnim medijima? Da bi klasični mediji bili pokoreni, potreban je daleko veći rič Twittera u Srbiji, što nažalost nije slučaj. Pogotovo recimo u društvima koje se autokratizuju, koje su izgubili parlament i još neke druge institucije gde se javno razgovara, ne bi bilo dobro da javni servisi prestanu da funkcionišu. Mi već imamo ili imamo puno istraživanja koje kažu da je polarizacija u društvu manja, da je stepen poverenja u medije i društvene institucije veći u zemljama koje imaju kvalitetan javni servis. Mi ne spadamo u te zemlje, niti u zemlje gde parlament ima svoju ulogu u ostvarivanju dijaloga i vođenju debate. Ali ako se tu ne vodi, živeli spajsovi. Dina Cepenjor, Newsmax Adria.